rekonstrukcija gradske bolnice se realizuje, predviđeno je da se realizuje u dve faze. Mi smo sada na početku prve faze, odnosno projektna dokumentacija koja je bila obaveza grada Pirota je izrađena, to je grad Pirot uložio 5 miliona dinara i imamo predmer i predračun na nekih 3 miliona eura. Radi se o, pre svega, o sanaciji stolarije, sanaciji krova, izmeštanje solarnih panela, dakle to je, kako bih vam rekao, neka energetska rekonstrukcija u energetskom tom delu. Ono što je važno, kao što sam rekao, da je, mislim, otprilike 326 miliona bez PDV-a cena tih radova. Javne nabavke su raspisane, mislim da traju do 30. septembra, čujem da ima puno pitanja od strane potencijalnih ponuđača i nadam se da će javne nabavke biti sprovedene bez problema, da se neće odlagati rokovi i da će ta rekonstrukcija krenuti, jel tako, svojim putem. Ono što je za nas veoma važno jeste da dok prva faza traje, da mi izradimo projektnu dokumentaciju za drugu fazu. Ta projektna dokumentacija će biti znatno skuplja, koštaće nekih 50 miliona dinara. I ono što je najvažnije, trebalo bi da funkcionisanje naše gradske bolnice se odvija bez ikakvih problema dok ta rekonstrukcija zapravo i traje. Ja sa pomoćnicom koja je zadužena za taj posao sam juče obavio razgovor i koliko sam upoznat, za sada nema tu nikakvih problema. Znači, na osnovu zaključka vlade, mi smo dobili ta sredstva, ugovor je potpisan i za sad sve ide svojim tokom.